Darovitost je jedna od tema koja je dugo čekala da dođe na red, da bude na neki način implementirana u obrazovni sistem i pravo je osveženje da se sve više o tome priča. Darovite dece ima u određenom broju, međutim, jako mali broj njih bude prepoznat. I svrha ove priče je upravo da se što veći broj darovite dece otkrije i prepozna. Znači, nije toliki problem pružiti im podršku, ali veći je problem prepoznati ih, jer nisu svi daroviti savršeni i nije svaka darovitost očigledna. Tako da je to jedan od prioriteta iz jednostavnog razloga što daroviti mogu najviše da pruže. Ovim seminarom probat ćemo da kolegama ukažemo na to na koji način mogu da prepoznaju darovitu decu. Daćemo im skale procene i neke mehanizme na koji način daroviti mogu da se prepoznaju u učionici. U školi saznala za seminar koji organizuje Centar za stručno usavršavanje Kraljeva o darovitim učenicima, prijavila sam se odmah zato što me zanima ta tema, pošto već u svom radu radim sa darovitim učenicima, odnosno onima koji rade po programu IOP 3. Ovde u centru me je dočekala veoma radna i kreativna atmosfera, srdačni ljudi, odlični predavači, tako da bih svima preporučila da se prijave za neki od narednih seminara koje centar organizuje.